E, sine, vidi, vidi, ovde je tvoj tata prvi put ispod nekog nože. I nije toliko komplikovano, samo treba da... Jao, kakva pička. Šta si rekao, tata? Rekao, koja ptica? Šta ptica? Pa zanimljava mi je ova ptica, proletela je ptica crna. A šta je na njoj zanimljivo? Pa ptičići njeni, eto. Ptičići? Da, ptičići. Ima ptičiće svoje male, pa eto. Pa jesu i oni crni? Pa trebalo bi da jesu, jesu valjda sigurno crni. A ptičići imaju svoje ptičiće? Pa imaju ptičići, ptičićiće, tako se zovu. Kad ptičica ima ptičiće, onda ptičice, ptičićiće. A ptičićiće imaju svoje ptičiće, kako se oni zovu? Pa kad ptičiće imaju svoje ptičiće, dobro sine, rekao se koja pička je. Šta se dereš? Šta se dereš? Izvini sine, ajde ja ti tata kupi jedan sladoled da se smiriš malo, ajde. Ajde. A? E, moj sine, ovde tvoj tata dođe kad ubije nekog ili uzme neke pare. Ili ono, prevari majku tvoju ili tako, prebije nekog malo više i razmišljam. Nisam ja kriv. Društvo je. A šta je to društvo, tata? Pa to ti je, sine, kad se skupi grupa ljudi, brate, si glope. Mnogo si glop. Blamiraš se tako. Šta ti, sine, sad? Nećeš valjda ponovo da mi kmečiš? A što si ti stalno deraš na mene i udaraš me i govoriš mi da sam glup? Pa kako, zašto? Pa leči komplekse na tebi. Manji si, još nisi jak da mi uzvratiš, pa eto moram, šta ću? Evo vi kakav sam, čela, ružan, sam kockast nekako. I moj otac isto tako na meni si življavo, pa ću ja na tebi. Aj ti ćeš na svom sinu. A ako prekineš tradiciju, ubiću te. Zađi ću, progonit ću te, ono, ne znam, smislit ću nešto u grobu, ali vidit ćeš. Sine, pade mrak. Hoćemo kući, sine, a? Ajde, sine, da tata malo doti, malo, ono, a? Ajde, tata. Jutro mi je ruža procvetala. Ružu gledam. Načelnik uživo pred publikom. Jao, crko sam. Aj bre, ženo, stavi toplu vodu. Ponosi mi bre ovi čukevi, izašli bre. Jao, pa došli si možda u 15 minuta ranije. Gde je, ženo, ubiću ga. Tekaš, tekaš. Priznaj, sakrio si ga tu negde. Sad ću da ga nađem. Jao, pa šta ti je možda, pa nema nikoga. Gde si se sakrio? Tu si, sad si mi dolijao, izlaz napolje da te likvidiram. O bože, ženo, pa nema ga ovdje ispod, mora da je na nekom drugom mestu. U majku, pa koliko si ovdje bre? Imate 5 sekundi da nestanete ili vadim pucu punu metaka. Pa ženo, ide za Vajdu, bilo ga je dosta. Jao, crko sam, idem da spavam. I sutra je novi dan. Bio sam kuću od 50 kvadrata, no 7 metara.